rasjače selo koje hoće, ima budućnost i hoće se razvija. Letka sa kojom sam kontaktirao rekla mi je da će danas i o vikendu biti mnogo piroćanaca, odnosno pasjerčana žena kaže da će se mnogi odlučiti da se vrate. Ima ovaca, ima ribnjak. Ja se nadam da će ova moja priča na putu za pasjač i iz pasjača da se isplati. Pola sata smo se vozili. Pa pola sata. Krenuli smo negde oko 3.15, 15 do 4. Pasjač i Sinja glava. Dobro došli. Eno ide još jedno vozilo. A, ovo može. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje, ja sam Neša. Znamo se mi, mi vas znamo, čitamo vaš portal, upoznali smo ko ste i šta ste. Zato smo vas i pozvali da dođete ovde. Letka je prvo zvala, pa mi je posle rekla da, da se javim vam. Znamo, da, čuli smo se mi s njom. Da. Znamo da ste vas je zvala da dođete, evo, dobro došli. Ja prvi put dolazim ovde. I kakav je, kakvi su utisci? Slava je. Da. Jeste, ja, nije. Da budem iskren, nisam došao na slavu, došao sam da radim. Ne, ne, pa ako, ako nešto ostane, probat ćemo na kraj. Problem, dočekat ćemo vas. Tako je. Tako da nije problem. Pasjač, selo koje je predivno, vidim na kakvom mestu, ali imam utisak da je malo zaboravljeno. Izumire, totalno zaboravljeno. Ja sam snajka 40 godina, inače živim u Pirotu, ali obožavam da dođem ovde. Jer je ovde prelepo. Vi ste rođeni tu? Ja sam ovde rođen iznad, ona kuća gore je moje rodno mesto. Znači, ja sam tu rođen. I nadmorska visina je 850 metara, fantastično, sve je lepo. Ja volim tu da dođem uvek. Jedino to što, recimo, nas kolje put, prosto. Ja sam snimio šta je, pa ćemo to na kraju. Šta pasjač ima, šta nema? Evo, ima dušu, ima prirodu, ima lepotu. Kažem nešto ja. Ajde. Pasjač ima mnogo nešto što druga sela nemaju. Ja ne znam, recimo ga, selo Pasjač ima negde oko 300 bravi što ovaca što... U ovom trenutku? U ovom trenutku. To može se proveri, to ništa ni... Ići ću da proverim. Ni manje ljudi, ni više... Da, se izrazim prosto stoke. Dobro. Mislim, bravi da. Tako. To recimo mladi ljudi. Da, da, mladi ljudi. Ja mislim da jedno selo koje ima 300 bravi zaslužuje bar osnovni put. Ništa da. Drugo. Ovaca, šta ima još? Koza. Ima, pa da, ovaca. Koza. Evo sad mi vi dajete razglednicu, a ja posle tragom vaše priče idem da vidim. Vidjet ćete. Dok ne padne mrak. A posle toga što vi kažete, lepo potencirate na tom pitanju, i hvala vam, imamo recimo ga da se ljudi iz Beograda vraćaju i... Pa evo ja sam vidio ovamo, Beogradska tablica, Beogradska tablica, Beogradska tablica. Ima ih gore. Koliko tablica nema u Pirotu Beogradu? Jeste, ali vidjet ćete kad odemo tamo da se nešto renovira, što... I kupuje se nove stvari, da se gradi. Od plevnje stare se pravi novo. I vidjet ćete kad se napravi, bićete pozvani da vidite. Hoću. Ima ljudi zainteresovanih za seoski turizam, ali pitaju šta se nudi selo, šta ima, ali prvo pitaju kakav je put. Dobro, struja ima, voda ima. Ima struja, voda ima. Znači ima struja, ima, ali... Čista planinska voda. Jes. Suva planina.
Pa Suva planina, tako je. To je ja sam inače sa Stare planine. A vi ste... Da, ja sam sa Stare planine, a došao da se... Jao, to je ona pesma. Suva planina. Kako beš? Pa ja sam uspio da... Da, iz koje... Iz Rusovci sam ja. Iz Rusovci? Da. Samo da vam kažem. Ja sam uspio. Da, vi ste uspjeli, da se ne naljute druge, ali za Rusovčanje kaže da su mnogo pametni, inteligentni. Pa ja, pa ja nisam žabe to... Jel' tako? Pa kako ste uspeli preko Nišave da pređete na drugu stranu? Evo, gledajte sad vi, gledajte. Ljubav je čuda. Odavde gledate... Ljubav je čuda. Ljubav je čuda, jeste. Tako je. Šta još, put nema? Nema puta, pa... Zimi, kako je to zimi? Zimi je užas. Ne može da izađe doktor. Ne može da izađe niko. E, sad da vam kažem i za to, izvinite, gospodine. Ne, izvinite se, gospođi. Dobro, vi zajedno nastupate. Samo malo bliže da vas imam oboje. Ja, recimo ga, to je jedino što ja, pošto radim u stomatologiji, tako da oni znaju i sve, ali ovde nema, recimo ga... Doktor. Ne može da izađe. Bezbedili smo tamo... jednu prostoriju za ambulantu, kao za... Dobro. Ali nemamo ništa toga, ne dolaze, zbog čega ne znamo i tako. Ko je najstariji tu čovjek? Domaćin. Pa ne, on ne. Ali on, ne, ko je ovde, ko živi tu? Pa Borko. Borko, ali on je pustio ovce. Evo, hoćete... Hajde, kad završimo, pa ćemo i Borka da vidimo. Hoćete Stradušku, najstariju, ona je tu. Ona hoće. Da, dobro da završim s vama prvo. Hajde to, snabdevanje. Snabdevanje u Pirotu. Pirot. Pali se auto u Pirotu. Nema tu prodavnice, nema ni u Sinje glavu, nema ni ovde. Nigde. Tek u Rasnici, pa i tamo nema mnogo nešto posebno. Barečevik. Barečevik, da, ali mi ovde nemamo. Selo koje nas privlači, ovde smo rođeni, ovde... Vi ste rođeni ovde? Ovde, da. U ovoj kući ili gde ste vi? Naša kuća je prodata, ali smo zato kupili novu, staru kuću koju ćemo adaptirati i gde želimo da ostanemo, da naš sin dolazi i ima volju, sin ima... Četvoro dece. Da, dolaze one? Da, dolazi. Iz tog razloga smo i kupili. Vidjet ćete kasnije tu kuću gde smo kupili. Juče smo doterali stolariju da to krene renoviranje u tom pravcu. Da, sad ste došli na slavu ovde. Ovde dolazimo već godinama. A gde živite vi? Gde živite baš? Živim u Borči, pored Beograda. Dobro, Beograd. To je Beograd. Šta vas privlači ovde? Šta je sve dobro? Dobro, vi ste rođeni. Prvo, mene privlači što sam rođen ovde. Drugo, privlači me da ovo selo opstane, da zaživi i da ljudi koji, ovi mlađi, hoće da ovde prave biznis, a već ima naznake. Ima interesovanje, da? Oko toga, da li kroz koji će da čuvaju stoku. Stočarstvo, poljoprivreda, čujem ribnjak ima. Ima ribnjak, ima to. Mnogi, vi niste bili, ali ovde dolaze od mog sina drugari, ovde za Svetog Iliju njih dvadesetak i... Ima ta indicija da se sve više povećava društvo, a ja lično gledam i hoću da pomognem selu šta god bude mogao. Angažao sam se oko renoviranja škole koja već propada. To bih hteo da vidim, je daleko škola? Škola je tu, vidjet ćete. Već smo, kupio sam i naručio, ovde su 80 stakala koja fale školi. Crepove smo zamenili, ostalo svi ovi meštani s kojima ćete da razgovarate isto su tog mišljenja da i to sredimo tu školu, da je popravimo. Dobro, ali škola bez đaka. Škola u selu ima trenutno valjda. U Pakleštici su recimo muzej neki napravili od bivšeg nekada. Šta god, samo da se očuva zgrada kao zgrada, a i uopšte da jednostavno ta... Škola i pored škole ima krst koji je od pamtiveka, sad nećemo da pričamo od kad je. Isto smo ga
obnovili, sredili, vidjet ćete i to ako budemo stigli da to snimite. Dok ne padne mrak. Da, tako da u selu, eto, kreće se u neki pomak, fali nam taj put, gdje bi to već mnogo brže išlo i gdje bi se to obnovilo, i, a sad zahtjevom... Imate li nekoga od vaših koji je tu ostao, koji još živi tu ili nemate nikoga? Pa ja imam još dva brata koji isto ovdje dolaze. Ne, ali imate li neku koji je ovdje? Koja je ovdje, pa to svi smo mi familije. Tako da... Roditelji nisu živi. Roditelji? Roditelji su nam već na onom svetu, ali... Kad dolazite za slave? Pa mi dolazimo, leti. Ne samo od slave do slave, nego kad god nam se da prilika, a pritom taj put zahteva tu neku vožnju gdje bi trebalo neke džipovi, ne možete da dolazite. Dok se ne napravi. I to je najveća prepreka da bi ovo selo baš krenulo. Kasijevč može da bude selo budućnosti. Selo budućnosti sigurno na da može. Na divnom je mjestu. Na... Ima mnogo još ljudi koji imaju ideje da bi pravili etna sela, etno selo, u stvari etno kuća, ali put ako nemamo ništa od toga. Da. Pirućanac u Nišu, da, odnosno Pasjećanac. Pasjećanac privremeno na radu u Nišu. Aha, i sad? Šta ovo znači? Pa vidim da polako. Dedovinu pokušavam da malo poprivedem na meni i tako. Polako se vraćate? Pa spremamo se, to nam je odstupnica. Kad se ode u penziju da imamo gde da... A ima li naslednicu? Naravno, naravno, naravno. Jer oni vole dođu u selo ili... Pa radim sve na tome da ih privolim da, da ovaj... Znate ono, hvali selo, živi u gradu. Pa kažem vam, oni dođu tu, uglavnom uz njihovu pomoć sam renovirao dedinu kuću. Najpre unutra, a kasnije ćemo iz polja da... Koga imate? Koga imate u porodici? U porodici imam dva sina, supruga i otac. Hoće li sinovi? Da, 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 da. Da, jel imaju u planu? Naravno, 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 naravno. Rade u Nišu? Pa oboje su studenti elektronike na završnim godinama i koriste svaku priliku da dođu sa mnom da mi pomognu. Uglavnom sve što sam radio sam uz njihovu pomoć. Jeste se vi sad ovdje stacionirali ili? Ne, ne, mi smo sad došli zbog seoske slave. Aha. A inače radimo u Nišu. A vi radite tokom nedelje? Ne, ne, mi smo tamo, tamo imamo svoju kuću. Aha. Ali nećemo da dedinu kuću zapostavimo i tako, radimo na oživljavanju sela. Da, čujem da imate neke planove, da već nešto radite. Pa da vam kažem nešto, ja sam prevashodno nevezano za seoski turizam koji je sada aktuelan, pre svega preuredio dedinu kuću da bi svoju porodicu, svoje sestre privoleo da za vreme odmora dođu ovde. Odlično. Da svako od njih ima svoj zaseban apartman. I... A gde žive sestre? Pa žive po belom svetu. Jedna u Nemačkoj, druga u Holandiji. Eto, svuda nas ima. Svuda nas ima i tako. A šta, hoćete li neki ozbiljni jači biznis ovde pokrenuti ili nešto već? Trenutno ne. Trenutno ne. Uglavnom, zadovoljenje mi je da ne dozvolim da se... Dedina, da ovo propadne, da stegnete i naravno da, sad su nam puna usta ruralni turizam. Pa jeste, da vam kažem nešto, moja struka je tako da me obavezuje da poradim i na uređenju svoje kuće, jer sam arhitekta po zanimanju. Uradio sam mnogim ljudima životni prostor. Razumijem, da. I onda je valjda red da i sebi napravim ugođaj da mogu sa porodicom da dođem i da se... posetimo ovo, tako. Ovde već, ajde da vas pitam, vi ste mi sad kao vodič. Ovde već čovjek počeo da sređuje ovo. Da, da, oni sređuju, gradili su tu, imaju 100 komada ovaca. 100 ovaca? Da, ima, tu su baba, majka i otac. Mali, on je, žena mu je u Pirotu, ali on svaki dan po 2-3 puta ide za Rasnicu, za Pirot, tera mleko svako jutro.
I njima treba put da bude u redu. Pa put je problem. Ali pogledajte kako uživaju. Da. Vazduh. Rajka! Rajka! Dođe vam malo. Ajde na vama malo. Dođite, dođite. Je li ona živi u Pirotu? Ne, ne, ovde. Tu živi? Da. Ona je meštanka. Ali imaju kuću u Pirotu dole, ali niko ne živi za sad. Oni su vratili... Dođite, Rajka, dođite da vas vidim. Rajka... Rajka domaćica, stočak. Domaćica, ona je glavna domaćica, imaju... Pore, dobar dan. Dobar dan. E, se znamo vi je? Zdravo, znamo se, novinar. Dobro da vas na prepad ne uhvati. Sad mi je moj voditelj, to on je moj voditelj, rekao da imate 100 ovaca, što je za mene vest, veoma značajno. Pa da. Kako to, kako se borite, kako ih, ko to radi? Pa svi radimo, ali eto sad, trenutno nekoliko dana ja sama. Vi ovakva dama, da kažemo čuvana, ujutro rano, ujutru u 5 sata. U koliko? U 5. I onda? I onda sve imamo jaganci, muzemo ovce, onda se tere ovce ne ispašu do podne. I ko ih čuva, ko ih pazi? Ja. Rajka? Ja, da, ja muzem je. Prut? A ko je tu? Štap. Tu ja i moja majka, a suprug i sin dolaze. A oni su gražanje? Oni dolaze po potrebi. Jeste vi živjeli ste u Pirotu, poznati ste. Da, da, da. I čime ste se bavili? Pa nisam nigde, Bog me radila. Radila sam u kartonažu jednu i... I ovo vam ne smeta uopšte? Ne, to vam posle. Ljubav? Da. Dobro, nije samo ljubav, je život. Nije ljubav, to je, da, dobro. Pa dobro, ali... I interes neki. Da, stoku treba voleti. Da. Je li tako? Pa dobro, čuvali sam ja i kao mala. Otac moj je čuvao 120. I onda sam... Počeli ste ovo da sređujete? Pa, sređujemo polako, sve je propadlo, mi nismo 30 godine. A ova dečica? To su iz Komšiluka. Iz Komšiluka? U Pirot, bili su tu, sad su u Pirot. Aha. Šta je problem ovde, Rajka? Put. Put, put, put. Put je najveći problem, vodosnabdevanje isto nemamo, evo tu česma. Evo, tu je česma pod kuće. Tu česma, ali u kuće nemamo vodu. Ali ajde, to je manje više, nije toliko veliki problem, to je rešivo, ali put je izgleda nerešivo. A kažete mi, ovaj što se svi zaklinjamo, seoski turizam, hoćete li time malo se baviti, vidimo ovaj deo kuće bi možda mogao da... Pa da, planiramo da... Imate u planu? Sređujemo tu kuću sad, počeli smo od ograde. Da, samo polako, ima vremena. Evo ruk. Jesu ovce sad već da sigurno? Na ispašu su sad. Još? Da, još. Jagnjadi ima? Ima još malo. Još malo? Sve si ih? Da, otišli. A, da. Oni imaju certifikat neki. Mi imamo organsku proizvodnju. Organsku? Da. Šta, ajde da dođem nekada nešto kupi. Šta prodajete? Jagnje i sir, mleko u stvari su... Imate li mlad sir? Imamo. Ne mogu kupim kilo? Može. Ajde, spremite mi. Mlad. Spremno. Koliko košta? A dobro, nije baš mnogo mladi. E, ja hoću mlada bude, meka. E, pa nemamo sad, nemamo baš. Počeli smo od prvog da nosimo mleko na mlekaru, mlekarsku školu. Da, evo tamo nosite. Da. Plaću redovno. Plaću redovno. Naću neki tank ili nešto jače i doći ću ovim putem do vas. Teremo ovim putem mleko, znači to je... Pa vi ga pola prosipate? Nije, pa dobro, ne prosipa se, ali... Ali su kolo... Ćao, deco! Ćao! Auto, svake godine drugo. Hoće li da dođu građanje, da vas obiću? Dolaz. Za vikend? Dolaz. Da napune torbe? Da. Prijetno. Prijetno. Rajka, pozdrav da zatvorim kapiju. Rekao sam da ste vi tu... Dugo vremena. Kad dođete, kad odete? Pa odem, dođem u april, odem u novembar. Eto tu, evo vidjet ćete tu, orem jednu njivicu, desetak, 20 ari. Dobro. Proizvodim krompir, luk, za moje potrebe, za sad, toliko mi treba. A ako se recimo napravi put, sredi, da može da se, ovaj, da se otvorimo, da, se proda. Da otvorimo ovaj taj seoski turizam, mi bi još nešto... doradili
po kućama, to što treba da se odradi, to ja sam građevina, s njim i problem nikakav. Ali je put problem. Pa vidio sam kad sam dolazio, neke sina, kuće su malo stegnute. Pa ima prilično stegnute, ali ima dosta koje su, koje su pale, a imam, ja imam šuraka koji živi u Pragu i tu je napravio kuću, vidjet ćete. Eto, iz Praga? Iz Praga. Ali je se desilo to, sad on je otišao za Prag tamo i tamo ima čerku i sina i tamo se razboli i uvati ga ova korona i umre. I sad ta kuća je na prodaju. A javljaju se, ima 6-7 kupaca koji hoće da je kupe. Vila Draga, to je vaš? Da, to je moj otac. Deda Draga? Deda Draga. Supruga vam je tu? Supruga tu. Imam sinove, dva sina, dve snaje, tri unučići. Leti, dolaze. Hoće da dođu? Pa za Svetiliju dođu. Za Svetiliju je glavna slava. Da, glavna slava. Onda mi tu... To se slavi, uveče tamo vidjet ćete, muzika, uživo, u 10 sati vatromet, po 95-100 raketa, nebo se zapali. Koliko se skupi leti? Skupi se osnovno? Pa skupi se, na taj dan se skupi 300-400 ljudi. Ljudi? Da. Mahom Posjećanje žive sve u Beogradu. Ali su to mahom svi Posjećanje koji dolaze iz Niša, iz Beograda. Kako ih zovete Posjećanje? Posjećanje. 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 Dobro, da ne pogreši. Pitao sam zimi kako je. Bar vi zimi je problem, eto, izlaze čiste ovde ovi sa buldožerom. Međutim, oni... Dođu, a? Dođu, očiste, ali i naprave problem. Evo, ja sad kad sam došao ovde, bio breg, on je tu pritisao, naterao zemlju, ovo, pa sam ja to sve lopatom očistio. Kaj ste me, pitao sam... Struje, okej. Struja ne možemo. Za struju ne možemo da se požalimo. Struje ima uvek. A što se vode tiče, ima tamo česma seoska i odatle se snabdevamo sa vodom. Kako rešavate ono, kanalizacija? Kanalizacija i to, pa mi... Septička jama. Septička jama, drugače ne možete. Dobro, snabdevanja kad vam nešto treba? Pa snabdevanje, ja svaki 10. dan idem za Pirot. U Pirotu? Pa da, idem, snabdim se šta treba. Potrošim koliko potrošim, za 10 dana nakupujem, kad ne stane opet tako i... Ima li turista doće da dođu? Ima, pa dolaze... Jeste izdavali vi? Pa nismo izdavali, ali ja vidim ljudi dolaze i interesuju se ovde, dođu, stanu i slikaju ovu zastavu. A vi ste zastavu stavili? Zastavu slikaju ovu Vila Draga, tako da ima ljudi dolaze. Sad je, pre neki dan je tu... Prošlo 9 džipova. Gde su otišli, pojma nema. Došli su otuda, okrenuli se ovde, otišli za Sinjoglavu gore. 10 džipova, to su razne, ima bugarske tablice, niške, beogradske. Kažite mi, zimi, koliko vas ima tu? Pa zimi ostane malo, jedno 15-ak ljudi. Zimi je jedno 15-ak ljudi, više nema. I teško se snalaze tu. Teško se snalaze. Kako se u domaćinstvo mahom? Pa, u principu, nisu slaba. Što se tiče, imaju te stoke, koze, ovce, od toga žive ovaj dečko jedan, on čuva tu 100 komada. I svaki dan vozi mleko za rasnicu, ali ubi se 2-3 dana auto na popravku. 2-3 dana, a 2 puta dnevno izlazi. A videli ste put kakav. Ovi drugi kako preživljavaju, radi isto i oni, stočarstvo, poljoprivreda? Pa da, stočarstvo i poljoprivreda. Šta uspeva tu, vidim? Pa uspe, sve. Šta god, kukuruz, kad se... Krompir. Krompir nema. Ja sam u Beogradu, pa na pijaci otišli ovi, te zlatiborski krompir, te ovaj, te onaj. Međutim, odavde nema slađe. Ja odnesem tamo, ponekad... Preprošle godine sam imao 1500 kila krompira, pa mi je ostalo ono što mi ne treba. Ja sam prodao, ljudi su, po 70 dinara sam kilogram prodavao tamo. Dam mu na probu kilo, kad proba, dođe za džak. Izvinite, koliko imate godina? Ja imam 70 godina. Malo sam stariji godinu, dve od vas, ali vi delujete kao mlađi brat moj. Pa da vam kažem, ja sam radio u Kongrapu, 40 godina, ali sam proveo 20-ak godina u inostranstvu, u Pragu. Dobro, ali ovo vas je ovde osvežilo? Da, ovo me osvežilo. Pa nema, ja odem, ja tamo imam dve kuće, imam i parno grejanje i sve.
jer su kuće do kuće, ja imam plac 10 ari i napravio sam jednu kuću za mene i za mlađeg sina. Do nje sam napravio 250 kvadrata i još jednu za starijeg sina. Tako da, Nema bolje od ovoga. Ali nema, ja jedva čekam kad će da prođe zima da dođem ovde. Hvala vam, vidjet ćemo se ponovo, nadam se. Nadam se. Da smo živi i zdravi. Prijatno. Ono je vaša supruga? Da. Ja sam čuo, ajde idemo, ja sam čuo da je ona poznati umetnik. Jeste. Zašto vi ćutite kad... Snaja Pirotska, Snaja Pirotska. Pa da vam kažem, malo preterano poznate. Što te umetničke ruke? Pa da. Da vidim. Da. Dobro, malo pre sam čuo, hvalili ste da ste Piroćanka i tako dalje. Jesam. I napravila lapsus. Kad ste me pitali, pa odakle ste, a ja kao odme iz Beograda, mesto Piroćanka i Spasijača. Ubi bene, ibi patrija. Tako. Jel tako? Dobro, ajde sad malo o sebi. Volite ovde, dođete, jel vas inspiriše ovo da nešto radite? Kako da ne, ovde ima toliko puno inspiracija i nažalost samo što ne možemo baš češće da dolazimo, inače pogledajte ovu lepotu, ovu prirodu i sve, ovo je stvarno sredina, netaknuta. Ovi vičemo sa svih strana brdima. Da, netaknuta priroda. Što se tiče mog posla i mog zvanja, zaista ima inspiracija na pretek. Ali eto kažem, koliko se može i kako se može, to je stvarno taj... Svuda je lepo. Svuda je lepo. Lepo je svuda. Sad treba, s obzirom na vreme u kojem živimo, ima nas različitih u različitim, tako da, prostorima. Ali ovde kad dođete, ja bih rekao, ovo su dobri ljudi. Ljudi sa sela su predivni ljudi, časni ljudi, pošteni ljudi. Tako da tu... Evo, ja recimo osjetim da sam potpuno opušten, da niko ne stoji iza mene, da mi niko ne preti iza. Ja nisam iz ovog, rekla sam na početku, pa baš zato, ali sam dušom i srcem ovako vezana za ovaj kraj, zaista. Od kako sam sa mojim mužem već dosta godina u braku, često dolazimo, dolazili smo i ovde kad ništa nije bilo, kad smo samo na dva kamena ložili vatru i isto se tako puno skupljali, tako da... Ljubav vas je dovodila ovdje. Ljubav. Prema suprugu i prema selu. Jeste, bila i bit će. Tako je. Recite mi, mi smo Piroćanci malo sujetni. Volimo da govore prave stvari o nama. Ono da smo štedljivi ili skrčavi, kako mi to kažemo. Mi to demantujemo uvek i ja obično govorim, sad da se ne naljute Beograđani, teško se u neke kuće ulazi da se ovako otvori gozba. Široka vrata, široko srce, topla duša i veliki zagrljaj, pun ljubavi. Tako da to sam ja osetila kod svih ovih mojih dragih, da kažem, rodbine. To su nam i rodbine i puno prijatelja. Znate mi kako kažemo, svi smo naši. Tačno tako. I stvarno ovde nikad nisam osetila kad god sam došla da je neko pogledao nešto ili neku ružnu reč. Ne, ovo su to jedni divni ljudi, plemeniti ljudi, toliko srdačni da prosto te dobrote, ne znam šta bi ti dali, samo nutkaju, ajde. Šta kažete Beogradu kad dođete iz Pirota? Pa, šta da kažem, jeste, radosti, sreće i prenosim im stalno te utiske. Ovde je zdravlje, ovde umesto Vila Draga treba piše Vila Zdravlje. Jeste. I ovde zaista, šta im nosim? Pa, puno ljubavi, radosti, pozdrava. I evo, hteli su sada naš sin i snaha sa 4 dece i od 2. devera, sin i snaha sa 3 dece, međutim, ova... Vreme je, prognoza je tu učinila da oni ne dođu. Doći, nek su živi i zdravi. E sad o vašoj umetnosti malo. Recite, šta vas interesuje? Šta radite? Da vam kažem, koja tehnika, čime se bavite? Da, ja se bavim već 30 i nešto godina slikarstvom. Nisam akademski slikar, ali sam išla po raznim ateljejima beogradskih poznatih profesora, među kojima je poznati sad upokojeni već profesor Sergej Jovanović, onda Mirjana Čiplić-Kuruzović, ona je od
ovog glumca Tome Kuruzovića, žena, i ona je nažalost upokojena. Onda kod Mirjane Jokanović, ona je isto poznati naš umetnik. Jeste izlagali do sada? Yes, da. Koju tehniku radite? U poslednje vreme malo manje, pošto obaveze prema unučićima, naravno, i to mora, i to je deo umetnosti. To je zadovoljstvo. I to je, jeste, nema lepše. Jeste. Tako da, ja to uvek kažem, sad je umetnost malo u drugom planu, mada uvek je tu, ali Bog mi je sada umetnost dao drugi deo zadatka, da te unučiće pogledam, i slava Bogu, oni su tu, tako da, a umetnost isto uz... I oni rastu. Koja tehnika i šta obično slikate? Pa da vam kažem ovako, radim zapravo ulje na platnu, uglavnom. Klasika. Da, radim, bavim se ikonopisom preko 30 godina. Izlagala sam u Berlinu, u hramu Svetoga Save. Bila je izložba ikona i uopšte ovako slika. Imala sam puno izložbi po Beogradu, po raznim gradovima Srbije, ali to je bilo, recimo, da kažem, pre 10 godina, ali kažem, iz poznatih razloga, sa što sam navela, sam malo to ostavila u drugi plan, ali eto, polako se vraćam, kupili smo, to je moj suprug sigurno rekao, tamo neko imanje ili kako da kažem, pa to planiramo da... Imam jednu ideju za kraj. Evo, recite. Rekli su mi da nemate crkvu. Nemo. Da. Zapravo ima, a koja je manastir, koja je porušena. Ta crkva, da kažem tako, ne znam kako da se izrazim, ali vandali su tu kopali, bacali, ne znam ni ja šta sve ne, da bi našli neko zlato. Da. I tu je zapravo sve to sravnjeno, pa smo onda mi svi došli na ideju da to na neki način obnovimo, i onda uz pomoć Manića i drugih i moralne podrške, moj muž je to svojom rukom napravio, taj krst, onda smo obavestili sveštenika i Nišku eparhiju. Sveštenik Rade iz Kostura, da, on je tamo, ali Pasjač pripada ovaj... Da napravimo jednu crkvicu, da vidimo sa gradonačelnikom, pa da vi tu nešto... To bi bilo jako lepo. I to je stvarno želja svih nas. Jer stvarno, tu su odlazili ljudi, ja to ne znam lično, ali znam po njihovom pričanju. Na zgarištu je postavljen taj... A vi bi nešto ikonu pisali posle. Ako treba, to rado. Naravno. Samo neka me Gospod Bog sačuva, i ne samo mene, nego sve, i da nam da zdravlje i to. Upravo tako. Evo vam ruka, veliko poštovanje, pa ćemo se vidjeti nekada Bog. Daće Bog, daće Bog. Dobar dan! Znate kako se kaže? Dobro mi došli. Da. Znate kako se kaže, ako vam je teško, promenite stolicu. Znate šta, ja imam samo jednu stolicu. Uživajte. Uživajte, ne morate da ustajete. Je li ovo vaš? Ovo je sve moje od pre 10 godina. Rešio sam, pošto su moji roditelji otišli odavde pre 60 godina, da ja nastavim tamo gde su oni stali. Kuća se srušila? Kuću su prodali pre 60 godina, kad se nešto prodavalo još u ovom selu. I ja sam prvi koji je nešto kupio u ovom selu pre 10 godina. Obzirom da nema puta, ja sam doterao ovu prikolicu u ovaj raj. A ovo čije? Livada? Moje, ja sam kupio. O, da ste živi i zdravi. A nivar da ste vi tamo radili već? Ne, to već komšija moj radi, ja sam mu dao. Ja rekao, nemojte, vidim da... Ne, počet ću i ja da radim, ali znate zašto? Zašto? Već sam pitao moje seljane da li ima negde da se kupe volovi. Kao što su moji roditelji, moji deda, jedino tako mogli da dođu do grada, do prodavnice. Ja sad sam ja rešio da to kupim, ali ne znam da li možete vi da mi pomognete da zaprežna kola. Naći ćemo. Ovo je raj na zemlji. Ne znam da li ste čuli da se samo ovde čuje tišina. Vidite, ja uživam i slušam tišinu. Pišete pesma? Ne. Ne? Nisam pesnik. Pa treba počnete pišete. Pa, ovo što vi kažete inspiriše me maksimalno da napišem neku pesmu. A počet ću izgledati. Dobro, vi ste rođeni ovde?
Ja sam rođen ovde i... I gde živite? Gde ste živeli? U Beograd živim. A, živite. I nameravam da se vratim ovde, ali ako Bog da i naša vlada, naša država, da naprave ovaj put. I onda, eto mene ovde, da buduću penziju trošim ovde, u moj rodni kraj. Koga imate još? Imam dva sina koji su ovde dođu tako s vremena na vreme. Za 29. novembar, Novu godinu i 1. maj. Ne, samo Svetivlje, samo Svetivlje. Šalim se, tako bilo nekad. Pa znate šta, verujte da bi dolazili možda i češće, možda i Beograd Pasjač. Pasjač on je. Ja sam iz Pasjač. Iz Pasjač, bravo. Iz Pasjač. A vi ste Pasjačanin? Pasjačanin, da. I verujte... Ili Pasjačan je množina. Pa ja kažem za sebe da sam ja Pasjačanac. A inače u Beograd svi koji me znaju, već znaju za Pasjač, znaju i naše pirotske reči i znaju da nemamo put. I znaju? Dobro. Kažite mi, ladno, toplo, kiša, sneg, ovde? Pa, znate šta, obzirom da nemam, koga god pitam u Pirotu da mi preveze neki od materijala, da li šljunak, da li pesak, da li cement, da li prozor. Pasjač svima daleko. To je daleko, nema puta, e zato sam doterao ovu prikolicu da uživam ovde. Pa kako ste uspeli? Pa... traktori. Možete me uvedete u kuću? Pa još to nije sređeno, ja samo dođem ovde. Ne morate ako nećete. Ne, pa ništa nije sakriveno, izvolite. Dobar dan u kuću. Dobar dan. Opa, dobro. Super. Evo ga. Evo, to je moj brat od ujaka koji je... A, on već se zauzeo mesto. Već, pa on tako dođe i zauzme mi mesto. Aha, recite mi zimi, hladno ovde. Pa pazite da imamo taj put, ja bi dolazio i zimi. A vi odete, kad idete? Pa pazite, ja sam samo ovde, evo sad sam došao na Jeremiju, doći ću opet na Svetiliju. Moja porodica, moja deca i unuci su hteli da dođu ovde, ali kažem vam, evo, ovaj put propreti. Šta radite u Beorodu? Privatnu firmu za liftove imam. Bravo. Dođemo da se odmorim.